Pozdrav ekipo i dobrodošli ljudi u drugu epizodu preživljavanje ljudi u travi. Znači ljudi, ko što sami znate, u prethodnoj epizodi ljudi napravili smo svašta nešto. Da, napravili smo većinom nered. Uglavnom ekipo, što danas treba da uradimo? Imamo ljudi toliko toga, znači imamo toliko toga na tebu što treba da završimo, a ljudi ništa nismo napravili. Tako da, ono što prvo moramo da uradimo jeste da ovako, idemo ovdje, to je lean tu. Znači treba ovo da napravimo i treba bi ovo malo nekako da zarotiram. Znači otprilike da to izgleda ovako i stavio bi ovdje negdje gore. Nema veze, mislim da je ovo sasvim okej. Da, realno. Mislim ljudi da je ovo sasvim okej. I ovdje ćemo ovdje izbuildamo i da im da li mogu je malo dotspam. Set respawn point, okej. Setali smo respawn point i da li možemo ovdje da spavamo sada. Idemo, sleep, odlično, odlično, vidite, znači konačno samo da prođe noć zato što ne vidimo bukvalno ništa, a previše ljudi ima ovih bubašvaba, ovih nekih ogromnih koji imaju, znači pojedu u roku 2 sekunde. Bubašvaba! Bubišarba. E, ovo je Fiber, to sam zaboravio. Da, pisali ste mi ljudi u prethodnoj epizodi da ovo kada uništim, znači ovaj gres od njega, dobijem ljudi ovaj Fiber i sa tim Fiberom ljudi konačno mogu nešto pravim. E sad, šta sam teo ljudi u ovaj epizod da uradim? Teo sam da ovaj ovdje, ovaj mali ovdje delić kod mene, da napravimo ljudi ogradu, znači sad ćete vidjeti na što sam mislio, znači samo gdje je ta ograda? E, evo ga, znači wall, znači construct, e ovako. I eto ljudi izbuildamo na ovaj način prilike, samo sekund. Ovako. Samo da im koliko mi treba toga. Ne previše. Mislim da će mi ovako biti okej. Znači samo za početak napravim ljudi neku mini bazu, a nakon toga ćemo ljudi napraviti naravno nešto mnogo veće, bukvalno bit će brutalno. E sad, ovo mi je samo čisto tik toliko ljudi da se zaštiti malo od ovih mrava. Jer ih ima ljudi previše ovdje, a to ljudi nisam znao iskreno. Znači samo sekund, evo ovako. Znači otprilike, a to izgleda, možda ovako da izgleda, evo ovako. Eto, i samo da imamo ovako, znači kuda, morat ćemo ovdje, morat ćemo jednom ovako i jednom ovo. I ovdje bi trebalo negdje da budu vrata, tipa recimo ovdje možda da izbuildam vrata, samo sekund. Kako se grade ovdje vrata, znači door, evo ga door, construct, evo ovako. I door da mi budu ovdje, čekaj, zašto mi lete ovoliko vrata, sve mi ovo nije jasno. Evo tipa ovako nešto. Znači ovdje ostavimo tu ta vrata i kako sad je ovo da cancelam? Evo ga, mislim se cancel ovo. Ok. Build grass plank, weed stem, spring. I svašta nešto mi treba ovdje. Čekaj ovako, znači ovdje. Eto ako. Znači ovdje mi samo trebaju plankove. Znači samo postavljam ovako ovo sa strane. Znači treba ćemo ovdje dosta plankova. Mislim da ovo ljudi nije dovoljno što mi imamo. Znači ovo što su nam mravi ovdje razbucali, mislim da neće biti dovoljno. Ali ok, napravit ćemo ljudi toga još. Znači evo ovako. E dobro. E ipak mogu donekle da napravim vrata, odlično. Nema veze. I ovo isto da ljudi ono fino. Samo da imam ovako, znači koliko mi treba još ovdje. E pa možda budem čak i imao da napravim jedan veći deo da kažemo tako nešto. Uglavnom, da ćemo da pokušamo što više. Pa koliko ljudi bude bilo, znači pa ćemo mi to postati samo lagano da proširimo, evo ovako, eto, i morat će ovdje uništiti ovdje sa strane, znači, ajde, to, padaj, e tako, znači ljudi ovo, ja ne znam, ovo ko hrastovinu neku da lupam, sad će ljudi se vratim za par sekundi. Par sekundi kasnije. E, ja mislim ljudi da je to to, da više mi ne treba ništa, evo ovako, samo ćete mi ovako, da li je ovaj višak ostao. E, ovo mora sve se uništiti, znači ovo, ali bukvalno, znači sve moram uništiti, mogu ljudi sa strane da stavim, ovako. I samo da im ovdje, ovdje mi malo, ovo mi ovdje smeta, iskreno. Mislim, kad pogledam ljudi jako smeta mi, najiskreno, ne smeta mi ovako. Ovako neko stoji što se mene tiče, nije problem. Nego samo kod imamo, znači, da mi je to lepo, e, to, mi popada to ovamo, odlično. Postažem to ovamo, ovako, eto. Imamo ovdje sa strane još, ok? Ovo ljudi moramo sve da pokupimo i da sve moramo ljudi sad odnesemo vamo. Čekaj sekundu, stani da prođemo lepo unutra kod čovjek, e to. I ovako da poslažemo, da li ima još koje ovo? Ima, gledaj ovog fibera koliko ima, ovo će biti brutalno. I kako si ti dospeo ovdje? Ajde se ti meni lepo objasni. Kako si ti uspeo da uđeš ovdje, je li moguće ovo? Znači, da li ima ovdje negdje voda neka? Trebalo bi da ima. Znači, ja se nadam da ima. Samo da imam ovako, workbench. Da li možemo, kantinu, šta je kantinu, dobro, nemam pojma, utilities, da li možemo od ovoga da napravimo, čekaj, da neki storage, resources, dobro, resources mi ne trebaju, tools, od toolova, ništa, specijalno, treba mi voda, znači vodu kad bi našao bilo bi ekstra,
ovdje ima vode i svega toga, ali nije čista. To je problem, ono, to mi je najgore. Ne znam te da naćem ovdje čistu vodu, ono, bukvalno. Ja mislim, konta da bi trebao da uzim neku vodu i da je očistim, prečistim, kako god to se ljudi kaže, nemam pojma, nije bitno. A ovo nije čas ljudi maternik, ili tika književnosti. Čekaj, ako da vidimo, gdje bi mogao da odem? Da li ima ovdje gore nešto? Čekaj, dole? Nebitno, možda ima dole. Ovdje? A ne, ovdje je neka zona. Ovdje je neka zona, kako vidim. Izgleda, ne smo tamo pređemo, molim. Ti mene zezaš. Ne, šali sam se. Ne. Molim te, šali sam se. De, bubebi. Oh, bubešti, evo dolazi ljudi. Molim te, nemoj na mene samo, molim te. Znači, ću ispiti da se sakrim. Stani, ovdje ima neka voda. Znači, to. Da se lurpoje malo. Ja me pobjegla? Ja se pobjegla da ne bubešti? Yes. Okej. Okay. Da malo dozim voda popijem. A znam da je odvratna. Ajde, pije, samo čuti. Ajde, dobro je. Umreću. Jel neću umreti? Hungry, dobro. A, ova me voda čini gladnim. Dobro. Čekaj, će vam moći da vam primjer da... Da li kako da se ispeku pečurke? Ono, kontam da može. Mislim, generalno... Kod nas valja u pravom životu mogu da se griluju. Sad ne znam koliko je upućen sa grilovanjem. Čitim samo na opi gdje smo mi sada. Mi smo ovdje. Mi bi trebali idemo ovamo skroz napred. Znači da probamo da nađemo ljudi samo nešto što bi bilo jestivo. E, evo je. Stani, to je to. Evo ga, uzeo sam. A treba mi još ovaj buba. Znači gdje mogu da naći još neku bubu ove veličine. Tipa kažem negdje pola kila otprilike. Ta bi mi bila onako baš spas. Samo idemo. O, ja sam malo odemušio. E tako, ovo da pokupim sve. To mi treba. E, ovo mi ne treba. I ovo. Što je to palo? Ništa. Okej, evo nas ljudi nazad. Tu nam je ljudi ovo za kuk. Ovo ćemo stavimo ljudi da se peče. E tako. I da vidimo ovako. Kako bi mogli, možda se spoji ovo ovdje. Znači ovdje sam ljudi napravio ovo, ali nisam spojio. Baš on izgleda kako sam ja to želeo. Znači tipa, recimo, ovako nešto. Možda se napravi. Može, okej. Okay. E tipa ovako. Samo da imam, to možda se spoji. Mislim da ne može. Ništa, ovo ćemo morati da sklonim odavde. Ovaj dry mi ovdje smeta. Znači, vjerovatno će mi jednako za nešto i trebati, sigurno. Tako da moram ovo da sklonim sve odavde. Gdje imam onaj taj pomeris. Tako. E, ovo sve pokupimo. Stavimo ljudi ovo sa strane, ovdje. Eto. Da li bi mogli ovdje neka vrata nešto napravimo? Ne možemo. Nema veze. Možete ljudi da bude onda i ovako. Mislim, meni se ovo za sad ljudi sviđa. E, jedino što bi ja molim? A, ne diraj mi to. Hvala. To ne ždirati. To ne ždirati, to ide ovamo. E, tako da. To je to ljudi. Lepo sakrijem od ovih. Jer konstantno, šta god ja radim ljudi, eto ti njega da mi kvari. Stani, pokupimo tako sve. Ovo ovdje. Odlično. I ja mislim da je to. Znači da odavde mi nema više ništa da mi ukradu. Možda jedino samo ovo da pokupim. Kako lik ulazi ovdje najnormalnije? Znači tačno mi ovdje fale vrata. Sam Daniel, mogu ovdje krov isto da pravim? Znači ako mogu... roof. Dobro. Može roof da se pravi, okej. Okay. Samo da imam na koju formu. Ovako. Se ovako pravi krov? Ili s druge strane? Čekaj, stani. Morat će da izađem napolje. Da imam kako se pravi taj krov tačno. Možda ovako. E, ovako. Ne, nije ovo. Možda... Evo ga. Znači ovako bi trebao pravim krov, dobro. Znači ovako. I treba sada spajam to sve. Ali ima ovdje i kornera. Tako, čekaj sam vidim, za taj korner to se sjećam da sam vidio sad. Znači roof corner, e to je ovo. Znači ovako. Samo vidim kako bi ja to mogao lepo da napravim. Evo ga. Mogu bi kad bi ga prebacio pozadi. Opa. Ali ovdje ne može izgledati. Zato što ovdje nije dobro napravljeno. Nešto mu smeta. Šta mu smeta? Jedino, možda mu ovo smeta. Znači, samo sekund. E, ovako. Tako da, ekipo, znači što se tiče mene, ja sam za ljudi ovaj video ovo završio kako treba. U sljedećem moramo samo ljudi da nastavimo da izgradimo cijelu ljudi ovu farmu. Tako da mislim da će ovo biti jako brutalno, mislim ovo ljudi moje to sklonište. Tako da, ekipo, ja se nastavim u živom videu, ukoliko ja sam zaboravio ste ti dje like i subscribe. A mi se ljudi vidimo u narednom videu. Veliki pozdrav, da se vas i bude se brat i čas!